Udruženje građana Biber organizuje u Bečeju jesenju cvetnu pijacu. Svi ljubitelji cveća imaće priliku da još danas i sutra kupe cveće, sadnice, aranžmane i dodatno ukrase svoje dvorište i bašte i pripreme ih za predstojeći zimski period. 50 izlagača je na prvoj jesenjoj cvetnoj pijaci, a posetioca je, kažu, dosta. Lepo nam je, kad nam je cvetni ovako trg šaren, prelep. Imamo 50 mesta, toliko smo dobili, tako smo i zadovoljni. Hvala im na tome što su nam omogućili da i to možemo da imamo, a izlagača imamo iz cele Srbije. Ovog puta dole iz Srbije imamo jedno dvadesetak, što nije bilo ni jedne godine tako puno. Što znači da dole se ne radi ništa, nema nikakvih izložbi, nema ničega. Verovatno zato da su ovde, ja pretpostavljam. Ili je to, ili im se naš Bečej sviđa, mada svi to kažu da im se sviđa Bečej, sviđa im se naša cvetna pijaca, znaju za našu cvetnu pijacu, pa verovatno ima svega. Kiš Klara iz Bečeja izlaže na cvetnim pijacama već dugi niz godina. Kaže da je izuzetno zadovoljna posetom, a i da vrlo rado svojim kupcima daje savete oko uzgoja cveća i sadnica. Kod mene najviše ide ove, ja najviše imam ove cvetne žbunove, perene, imam sad i malo ovih zimzelenih i to ide orhideja, sobnih biljka, od sobnih biljaka orhideja, kalateja, i sobna jelka i to ide. Ja sam jako zadovoljna. Kažite nam, koje su cene? Da li danas može jedno prosječno domaćinstvo da priušti sebi, da se obraduje nekim lepim cvetnim aranžmanom ili nekom, ajde da kažem, žbunastom zimzelenom biljkom? Cene idu od 100 dinara pa naviše. To je prikladna cena. Ako neko želi da kupi, može da priušti sebi. Neki malo i stave ušteđevinu da bi mogla da kupi neku skuplje biljke što joj se sviđa. Kupuje narod, vidi se da volimo cveće. Kažite, da li kod vas mogu da dobiju i savete za uzgoj tog cveća ili zimzelenog drveća koje kupe kod vas? Da, može da dobije savete. Neki baš samo zbog toga dođu da traže savete. Ja sa radošću podelim moje znanje sa kupcima. Da je Bečejska cvetna pijaca nedaleko poznata, potvrđuje i Snežana Blagojević, koja je došla iz Kruševca. Do ova tri dana, koliko traje pijaca, predstavi svoje, pre svega, zimzelene sadnice, za koje kaže da je velika zainteresovanost kupaca. Rasadnik Zlatna tisa, po tome smo poznati, pa ima više nekih četinara koji ljudi baš vole, te neke male mini četinare, ne one velike, nego te mini četinare koje može i saksijska da bude cijele godine i više godina, a može da bude i u zemlji. Uz razno cveće i sadnice na cvetnoj pijaci mogu se kupiti uz nezaobilazne bombone i razni čajevi, med, domaći sapun, suveniri. Pažnju kupaca svakako privlače tezga sa vunenim proizvodima, na koje se nalaze najšarenije vunene čarape, ćebad i ženski vuneni prsluci. Ovi proizvodi su iz karpatskog dela Ukrajine. Ovo je 100% ovčja vuna, to je ovčja vuna ukrajinske ovčica. Вот. А чарапи от іменекою мешевину от ангора і коза. А прислуг внутрі істо права овча вуна, а кона чебе. А з поля обичний текстиль, кризна синтетична. Ову цвітну пієцу помогли су Обштина Бечей і туристична організація Бечей, а има традицію дугу веч 15 година.